Polako na stepenice ka sceni, Anđela Divljak iz Banja Luki. Pisalo mi 19, ono međuvremeno napunilo 20 godina. Tako mi kažu njen momak i majka. Dobrodošli. Tako je, bolje vas našli. Ona je kod učiteljice Ane Bekute, jel? Tako je, da. Dobro. Pusti me da nadjem srcu lek, jedan tradicional narodne muzike, u pitanju je Goca Stojićević. U prošlom krugu je ona imala jedan glas, ali je ipak nekako došlo do Ane, ne znam kako se to desilo. Ona je dala jedan glas, onda su predložili da... Aha. Jesu uplaši devojčice, ne? Pa bila je tiha, sad ćemo da vidimo, rekli smo malo... Glasnije? Glasnije, da. Radije ću sedeti u kući, da prikrijem tužan život svoj, neću da me pitaju... Sve me poslušala! Pevaj! I zašto nisi više moj? Pusti glas! Neću da me pitaju za tebe, i zašto nisi više moj? Molim te, pusti me da nađem srcu lek, shvati me, neću više da ti budem druga, a tako želim čvrsto da te zagrlim i bar još jednom oči da ti poljubim. Ja muzikalna na majku. Tako kažu. Jače! A znate i vi da zapevate? Pa ponekad. Ja zapevam, a vi znate da zapevate. Dobro. Lepo. Momče, si ti zadovoljan sa devojkom? Ja prezadovoljan. Samo da vidimo šta će žiri da kaže. Da, to je dosta bitan moment u ovoj priči. Tako je. Molim te, pusti me da nađem srcu lek, shvati me, neću više da ti budem druga, a tako želim čvrsto da te zagrlim i bar još jednom oči da ti poljubim. Ajde, pusti glas, dete! Tu su aplauzi publike, međutim nema glasova da za sada, podrške, od stručnog žirija. Te sam noći preverila sebi Ilda Šaulić, druga pesma, profesorka Cupka Ana Bekuta gleda što ka svojoj kandidatkinji Anđeli, što ka žiriju i to gledanje uradila plodom jer je cecu međuvremeno dala jedan glas. Ljudi oko mene jedno letnje večer, pod drveću kiša rominja sve jače, soba puna dima, pesama i vina, a meni se plače. Ajmo! Pustila sam da me miluje pokusi i da telo moje dodiruje nežno, u trenutku tome videla sam jasno jedne druge oči, jedno veče snežno. Pustila sam da me miluje pokusi i da telo moje dodiruje nežno, u trenutku tome videla sam jasno jedne druge oči, jedno veče snežno. Dama, čini mi se da je trema malo primetna. Boga mi. Vi je, znate, vi je rodili, ostajno glas. Naravno. Pustila sam da me miluje pokusi i da telo moje dodiruje nežno, u trenutku tome videla sam jasno jedne druge oči, jedno veče snežno. Da vidimo, 1, 2, 3. Na kraju i taj treći glas. To je ono za Baraž. Dobro, preživela si bar do sada. Anđela Divljak nam je pevala, devojka koja dolazi iz Banja Luke, Anina takmičarka sa 3 glasa, nedovoljno da bi direktno otišla u Baraž. tako da će Saša Popović kao sudija morati da donese tu odluku. Da li si dobro? Da. Ana ti je sve vreme nešto suflirala, ali dobro. Vidjet ćemo sad kako će rezultirati. Što je Ana, nego svi smo vikali, evo ja ću prvo reći, svi smo vikali pevaj, pevaj, pevaj. Izgledaš kao da ćeš da se unesvestiš od treme, si se baš toliko uplašila. Jesam. Pa jeste, osjeća se i vidi. Pa to se vidi, evo dobila si ova 3 glasa, čini mi se, reći će kolege, ali imam utisak samo eto da te malo spasimo, pa neka Saša odluči šta će biti. Ne možeš da ništa uradiš ako toliko te trema uzme i hendikepira. Maro. Sve je bilo korektno, ali nije bilo dovoljno. Mislim da ćemo se svi ponavljati, mislim da ova devojka nije pokazala dovoljno, mislim da je generalno nije baš kandidat koji je za nadalje. Šta si rekla? Da nije... Kandidat za nadalje. Šta si za nadalje? Da. Nemo da te lansiram ja u Basilonu. Na mesec. Da zbog njenog straha i nemogućnosti... Strah jeste, ali kad bi ti čula kako ona peva, evo pokušam ovako čorava da nađem njene snimke. Hoću to i da kažem, zbog čitave njene nemogućnosti da na sceni pokaže ono što pokazuje tebi na probi. Razumeš, zbog toga mislim da neće moći adekvatno da se bori sa ostalima. Ajde da pitamo Anđelu. Anđela, šta je bilo? Anđela, šta se dešava? Ne znam, prepala sam se. Od čega, kako, zašto? Jel znaš da pevaš? Jesi svesna toga? Pa šta se plašiš? Ne može, vidiš ti, ona je preplašena. To se u drugoj pesmi, što se mene tiče, i tekako čulo. U prvoj te nije bilo nigde. U drugoj je bila bolja. U drugoj si bila, baš se čuje kako ti to umeš i možeš. Nema razloga, vi morate da shvatite, ovo jeste zverinjak ovde i šta gledate. Ali mi smo ovde i jedva čekamo da nam date razlog da zviznemo po ovom svetlu i da vas povedemo da idete dalje. Džaba, to je jače od čoveka, razumeš? Ja pričam s mojim kandidatima baš na temu treme, to je jače prosto od njih, to je stanje organizma. Psihološko stanje gde oni imaju blokadu i prosto tebi se čuje, devojčice, da ti lepo pevaš, ti tiho pevaš, umiljato pevaš. Problem je samo što tebe toliko sopstvena trema sabotira da se ti još više stišaš i prosto gasiš deo po deo sebe od straha da ne slušaj grlo. Ti znaš da pevaš. To treba da ti bude jasno. Ti znaš da pevaš. I morat ćeš da pevaš ispred ogledala i da prosto vrištiš dok pevaš, da galamiš dok pevaš, da probudiš to u sebi. Samo malo podigneš energiju i ti ćeš biti to. Dobro. Da čujemo šta kaže naučnik iz Bosne. Sajentolog. Ja bih bio kratak i nejasan. I vrlo jasan. Ona je samo talentovana sa tanjušnim malim glasićem i nema za sada, dok to ne postavi, nema od tog posla ništa. Evo što kaže Ana. Jeste tvrdo, jeste možda nelagodno, ali djeco moja, muzici se morate predavati cijelim bićem. Inače od muzike nema ništa. Kao što se Popović predavao harmonici i pjevanju, to je bilo... I jahanju. I mlađost je na tvojoj strani, duša. Tvoje godine su na tvojoj strani i mlađost je na tvojoj strani. Samo napred, nemoj da odustaješ. Pa dobro, ali mislim da ovakvo dete ne treba da ispadne, jer ona je talentovana, na njoj samo će Ana poraditi na tim nekim stvarima i ovo dete zna da peva. Čekaj, čujemo Anu, ljudi. Ana je s njom radila. Jeste, zvučalo jako anemično, Anđela, ja to moram da priznam, da su kolege u pravu, ali ja ovde imam dokaz crno na belo kakvi su tvoji snimci. Ja ipak verujem u tvoj talenat. Tebi samo treba malo vremena. Da, talenat da, ali treba malo vremena da to... Treba malo vremena da se opustiš, da pustiš taj glas iz sebe, jer se peva iz pete ako treba. Čekaj, Ana, ili ona može bolje da otpeva ovo? Može. Može. Evo ti snima. Pa evo, ajde, evo u baražu da čujemo pa niko peva. Da svima početi sve od sebe, molim vas. Zaista možeš bolje od ovoga. Smo se dogovorili. To sad ćemo da glasimo. Ipak je na kraju sve bilo na tvojoj strani. Hvala. Imaš vremena do baraže da se opustiš. I ako treba još koji savjet od Ane umeđu vremenu da se primi, mi ćemo poslušati taj snimak, a vi ćete poslušati narednog takmičara.